Доброе утро, люди! Четвертый день на морю, а сегодня типа буквально 10-11 сати. Я сам се успавала, нисам ишла ни на доручак, мои су већ на плажи, тако да устајем, облачим се и идем право на плажу. Ево ме, кренула сам на плажу, једем овај кроасан, пошто нисам доручковала. И я не знам да ћу сад моћи ове да нађем, не знам где су на плажи. Я сам сад стигла на плажу, я немам појма. Gdje su oni, niti ište vidim bez načara, niti znam gdje da gledam jer smo svaki put na nekom drugom mjestu. Tako da, help, izgubila sam se. Najjač. Evo ovo naš dušek i šešir i gleda su svi u vodi. Čekaj da vidim. Jest, evo nas. Samo što su oni u vodi. Idem sad i ja. Slušajte ovo, znači prišao mi je neki Turčin koji je tu imao one banane i to što sam pokazivala, jet ski i to. I juče smo mi išli tamo da pitamo za cijenu i on je mene bukvalno sve vreme gledao. I mi danas na plaži i on dolazi tu gdje mi ležimo i tu kao šeta se lijevo i desno i sve gleda mene. Ja ležim, sunčam se. I on tu prilazi nama i kao, joj, hoćete jet ski? Mi kao, da, a inače tamo njegovim radnicima smo pokazivali moj TikTok, pošto ima i TikTok, pa znaju Muhameda. I mi njima to pokazivali, moj TikTok, Instagram, ovo, ono, tu su oni izložili da sam ja kao poznata. Kao, znači. I on došao i on kao, hoćete ovo? Ja reku, stavit ću te na story, izlekamirat ću te. I tako da smo se dogovorili da iznajmimo dva jet ski. A ja idem do sobe da presvučem kupaći, jer imam 5 kupaćih i nekako uvek zapadne kad je neko slikanje ili nešto, da sam ja u ovom tigrastom, a već imam sliku u njemu. Umoriš se od pričanja, tako da idem da obučem neke novi kupaći u kojem nemam sliku da mogu da se slikam. Evo me, presvukla sam se, obukla sam crveni kupaći i ponela sam voće. I sad idem opet na plažu. Inače, plaža nam je bukvalno 2 minuta od hotela. I evo nas, ljudi! Idemo sad na jet ski, tata i ja. Tako da, ja ne znam koliko ću moći. Mislim, telefon neću nositi, snimat će nas mama s obale. A vidjet ću posle da se slikam. Tako da, gledajte. Čaši, vidjet ću ga! Čaši! Čaši, čaši! Joj, kako je lijep! Joj! Što si se tako daljela? Vidite ga, ljudi! Vidite ga! Moram da se fotkao? Bacite like! A tek je ovo, kako ću daj? Ljudi, sad ja idem s ovim likom i Kerom na brod da snimimo video. VTF kidnapava će me. Gdje je Ker? Ljudi, ja se plašim, ja ću da sjednem. I Kerić! Sad ćemo da vozimo ove iza nas, neke naši su. Ker je tu. Oj. A vidite ga, ljudi! Vidi ga!
telefon. Ali kjer je najjače ubedljivo? Evo me ljudi, preživjela sam, tu je kjer. Ovaj me pet puta zvao na kafu. Ne zna engleski. Ljudi, dobila sam i sladoled i oni ljudi što su se vozili, što smo ih vukli, su naši, neki znaju me, prate me, pa sam im poslala snimke. Snimala sam ih, tako da sad jedem sladoled. Ju, ovaj me zvao pet puta na kafu, ja rekao neću, hvala. Jedva sam ga se otkačila. Ne, brate, sačekaj, snimam. Ma, eto, šalim se, izvini, čekaj. Mnogo si glasno. Ljudi, da li vi vidite nebo iza mene koje će nevreme? Znači, ja ne verujem. Au, ljudi, pogledajte. Joj! Ja me zezaš! Ja se malo prevozila brodom. Ja ne verujem. Ne može da ga ugasim. Ali nema nikoga na njemu, valjda. To je ovaj sad što prodao slavu. Jel nema nikoga na njemu? Valjda nema, skočili smo. A što ne gasim? Ljudi, šta ako eksplodira? Čekaj da snimam. Ne, nije ni dohvatio. Tako, tako. Ajde, ajde, još. Bravo. Au. Gasiš ga, dobro je. Snimam. Svi daš najjače. Evo me u sobi, mučim se, program za editovanje mi je zabao, neće ništa da edituje, ne mogu da izeditujem treći dan, nije još izašao, već je ono pola četiri, tako da ne znam šta da radim. Ljudi, došla sam u hotel, oprala kosu i ne znam da li ovo da obučem, suknicu i ovaj topić, ovo mi je novi, juče sam ga kupila, sad razmišljam ovo da stavim oko struka, što sam juče novo kupila, prekoče. Stavljam prsten srebrni novi što sam kupila, baš je lijep. I stavljam sat, sat nisam nosila baš dugo, uvek zaboravim da ga stavim. Posućemo sad, nemam pojma nija da ukovrđamo i da se našminkam pa vam se javljam. Evo me ljudi, ipak sam kosu, nisam gužvala, ovako izgledam. Idemo na večeru, pa onda u grad. I ovo mi je omiljeno, znači krastavac u Pavlaci. Predobro. Ljudi, idemo sad u neki drugi grad koji je tu negde pored. Ulazimo u minibus. Znači isti busevi koji iskuša Dasija. Nema mesta bukvalno da uđemo. Evo je mama. Evo ljudi, stigli smo ovde baš lijepo. Za sada, najče videli smo ništa. Baš je ovde lijepo. Ovo je kao malo veći grad, pored samim Saklija. Ljudi, da vidite malo kako je ovde. Idemo po ovim prodavnicama kao Vajkiki, Koton, Ambar. Ambar nema u Srbiji, videla sam da ima u Makedoniji. Pa da vidite outfit, ovo se prelepo sija. A i ja se prelepo sijam. Ne, ja se ljačiću, pa ja iskriču. Prelepo.
Vidite, kupila sam neke šljokice koje sijaju. Ko ludo, brate. Gledajte hobotnicu. Ali ovo je OG hobotnica ištrikana. Ja sam se mnogo umorila. Sad se šetamo, ništa nisam kupila zanimljivo. Moja mama kaže da nije u redu. Reci, mama, šta? Sela sam u kafić, nisam dobila čašu za sol. Strašno. I slaše pio, pa gdje to ima? Ja bi ga pio i slaše da bi dao 3 čaše. Tata, preduzmi nešto, traži čašu. Hoću glas. Da li vi vidite ovo? Strašno. Čekamo autobus. Evo nas ljudi, ušli smo u minibus. E, da vam pokažem one šljokice što su jako sijale, što ste vidjeli. Ovo sam ja sijam. U pitanju su ove šljokice koje su koštale bukvalno 30 lira, što je fazno 200 dinara. Ima raznih boja, ja sam uzela ove, znači sutra ću uzeti i ostale boje, predobro je. Ništa, ja idem da se raspremim, idem da spavam, stigli smo u hotel, to je to što se tiče ovog vloga. Znači danas je onaj jet ski i sve ono bilo ludnica. Tako da obavezno bacite like, neki komentar, subscribe, zapratite me na Instagramu, TikToku, svuda sam isto upisana Gruberka. Pa se gledamo u narednim videima. Ćao!